Pues tú eres súper, súper feliz. Ništa, srećena sam. Sada radu. Očinu čega? Prvila sam polje sutra. Sada? Da. Blago ti se. Bobice, ne mogu plakati. Ja sam kubala, sada sam kubala. Ne plakati, prekakati. Kako će te sada? Šta mi volao da? Ne mogu ti da budeš kod govornice, da vidiš dulje. Zadnji čurnik je, čurnik je ima ljanđela. Uradila vamo, mislim nisam uradila, pričao bio zvamo medrvence. Baš imam, baš sam loša osjećam, imam košmara i svašta, i nije mi kuće baš situacija ok. Toliko sam srećena da ne mogu da ti opišem, znači svaki dan govorim sebi, ne treba, možda je bolje, znaš ovo da ubeđujem sebe.